pod velikim bjelutkom u moru rak kroječ. Bio je nadaleko čuven po svom zanatu. Sve ribe su šile odela kod njega. Na morskom dnu je nalazio bisere, sedepe i šareni pesak, od koga je posle pravio najlepša odela. Jednog dana ribice reše da prirede zabavu, te odoše kod raka krojača. Noća se zabava na mesečini, pa te molim da mi sašiješ haljinu najlepšu do sada. Sašiću ti haljinu sa biserima, sa šljokicama i biserima i lepezama, bit ćeš najlepšu. Da ti izmerim. Vidimo se večeras. Ćao. Dragi Račiću, sašij mi novu haljinu da bude najlepša od svih riba. Sašiću ti haljinu sa puno zelenih, žutih i plavih tačkica, bit ćeš najlepša na zabavi. Pa te izveri. Vidimo se večer. Ćao. Račiću, sašij mi novo odelo, pa ću ti platiti koliko god tražiš. Sašiću ti žuto, zeleno odelo, išarano prugama, bit ćeš jedini tako. Kada su ribice otišle, navali rak krojač na posao. Za to vreme ribice su se spremale za žurku. Dok je rak vredno radio, obalom prođaše deca. Jao, vidi kako je lep rak. Hajde da budemo. Hajde da ga odvedemo kući. Kad je pala noć, ribice se uputiše raku. Kad su stigle, imale su šta da vide. Ja, gde je rak krojač, mi se nešto nije desilo. Gde je ja, neka deca su ukrala mog tatu. Užas, da ćemo sad. Baš je sunce zalazilo za breg kada se to dešavalo. Stanovnici mora su i dalje kraj belutka tugovali. Na jednom iza talasa izvirile su makaze, što ih rak nosi u ruci. Jao, šta je ono tamo? Kako smo srećni što si opet sa nama. Sreća je što sam poneo makaze pa sam isekao torbu. Kada su ribe stigle u novim haljinama, zabava već bila otpočela, a rak krojač je za to vreme pričao svoj deci šta je sve pretrpeo dok nije pobegao iz torbe.